znaš onog što su pitali na YouTube-u, znaš na koga mislim, onog tipa kao šta vi mislite o poskupljenju goriva i to, on kaže, ma baš mene briga za to, ja sipam uvek za 1000. U naredne 2 sata, slušaj sad ovo, napišem rad na 70 strana, naučni rad, a već uveče počnem debelo koričenje svega i nokti mi otišli. Država uzima, na primjer, oko 53 dinara za dizel, a 54 za bezolovni, plus PDV, pa imaš gorivo i skoro 170 dinđi. Pazi, kad ti poskupi gorivo, oko 10% pade promet, znači, kad se sve sebere, manje ga ide državi, kapiraš? Znači, ako ti je dizel 165 dinđi, oko 85 ode državi. Pazi foru, slušaj ovo što sam napisala. Ako smanjiš akcize 5 dinara, naravno da smanji PDV na to, pa... ali se gubi iz državne kase na tonu goriva 500 dinđi. Ako narod neće da kupuje skuplje, mislim koja je budala pa kupuje skuplje, pada 10% promet i pukne država 8600. Još kad dodaš da kad poskupi se reflektuje na poljoprivredu, pa na ostale proizvode, pa totalna bula za državu. Znaš šta, zato Đina ide na metan. Pa da, on nema akcize, nema ni pumpe, pa baš ako nestane gorivo malo se pogura, ali što se štedi na teretani, znaš. Nego da zatvorim drugu. E da, da zaboravim, znaš koliko imam da ti pričam. U Pupinu. Hoćeš da popišeš nešto? Neki mojito. Ajde bre, da te drugarica časti bre. Primljam mi rad u Solunu. PG mreža, smrt u diskoteci.